Ovaj mentorski program je za mene zaista jedno ogromno iskustvo. Ne samo što sam tu da pomognem Tatjani da nauči mnoge stvari i da vidi kako to zaista funkcioniše u jednoj velikoj kompaniji, nego i da razvijem neke svoje lične ciljeve i u pogledu šta bi to trebalo da popravim kod sebe da sutradan ne samo Tatjani, već i nekom drugom budem bolji mentor. Rad sa mentorom je generalno odlična dopuna formalnom obrazovanju koje svi dobijamo na fakultetu, pogotovo meni koji na fakultetu uopšte nisam dolazio u kontakt sa svim stvarima sa kojima se sada susrećem u Hemofarmu. Nekako su studije medicine više orijentisane prema kliničkim granama i od lekara se najviše očekuje da će biti taj koji će imati neposredan kontakt sa pacijentima, dok se o mogućnosti zaposlenja u farmaceutskoj industriji gotovo uopšte ne govori. Retko se stvara prilika da imam mogućnost da pitam neka pitanja nekog koje iskusan i stručan u oblasti koja mene interesuje, tako da mislim da je to najkorisnije što se tiče celokupnog programa prakse. Znam da mogu da prenesem svoje veliko iskustvo na mlađe kolege i da utičem na njih da idu mojim stopama da se zaposle u Hemofarmu. Najkorisnija stvar koju bih izdvojila kao generalno među svim svojim studentskim danima jeste ovaj deo sada kada smo u Hemofarmu i praktična nastava koju nikad nismo imali prilike da nekako formalno, tj. Regularno steknemo. Stvarno verujem da imam dobra teorijska znanja što sam stekla na fakultetu, ali opet mislim da je ovo mnogo bitnije za mene kao budućeg inženjera, da u stvari vidim kako sve to funkcioniše i da se u tom pravcu i smeru razvijem, da dobijem neki osjećaj kako to zaista izgleda. Danas smo baš išli u pogon čvrstih formi i tu su nam pokazali koliko je to zapravo veliko. Znači, to je bukvalno neverovatno i one mašine gdje može maltene nas 10 stane u tu jednu mašinu. Tako da mi je to baš onako bilo genijalno da vidim sve uživo. I imali smo prilike da čujemo razna predavanja, od kojih mi je najveću pažnju zauzelo predavanje o razvoju poslovanja, odnosno business development, gde smo imali priliku da čujemo kako zapravo neka velika kompanija sklapa ugovore sa drugim kompanijama i kako oni zajedno mogu da ostvare cilj. Mladi ljudi uglavnom nemaju dodira sa praktičnim delom njihove struke, a mislim da je Hemofarm sjajna prilika da se malo upoznaju i dopipaju kako to izgleda pre nego što i oni krenu da rade nešto. Mogu odmah primeniti sve u praksi, jer teorija nije isto što i praksa. I stvarno kada sam čula da je uključen i negde mentorski program i da u stvari radimo više na tim soft skills, odnosno nekim veštinama koje će nam biti neophodne gde god da radimo i gde god se odlučimo u stvari da se razvijamo dalje u svojoj karijeri, prosto neophodno je da znamo da radimo sa ljudima. U principu mislim da mnogo znači studentima pre svega, naravno znači nama, zašto da ne, neko novo iskustvo. Što sam je upoznala sa poslovnom kulturom, etikom i naravno vrednostima koje poštujemo na nivou Hemofarm kompanije. I svakako da mi ova praksa dala priliku da konačno dobijem neki praktičan uvid kako izgleda zapravo funkcionisanje jedne velike farmaceutske kompanije. Hemofarm ulaže u mlade ljude generalno, ja sam bila deo programa Chance to Advance. Zaista sam zahvalna na toj prilici koju sam imala da i ja vidim kako se ovde radi, a i da pokažem svoje kvalitete koji su, nadam se, prepoznati. Što bi rekao naš poznati pesnik Jova Zmaj, poznate njegove pesme Svijetli grobovi, da ja sad htićeš poći, što ne mogu htićeš moći.